Ja, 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 ja
Да. А не знам пита и че. Мога. Да. Това не мога да знам. Пита и пошли. Пита и пошли. Пита и пошли. Пита и fabrički ili da ugradiš kserone? Da ih ugradiš. Kasena? Da. Dve sijalice, dva balasta, kablovi, 2008. Da. Ne, daću mu ja, neću, neću. Koliko su ti ključeve, Niko? Brzi ove ključeve. Brzi su ti naprijed, da su to brzi. Da, da. Brzi su ti 3,5, a ne brzi su ti 3. Ona je skupo priči, samo što je. Sada ne kaj se. Evo ja vam mogu ponuditi kod komšije. Ako mislimo na isto. Ali onda sa komšijom trgujete, pošto ja tu nijem. Video grebe. Sa SVHS-a, sa VHS-a. Digitalizacija starih analogih. Ako na tom. Ne gledaj desi. To sam vidio kod komšije da on ima. Čekaj samo malo.
službe? Pa ne znam, ja sam rano čudila. Evo žena tu. Kvalitetna majstora, veliš jako dobro, bit ćeš zadovoljan za ovo, Felix, da napis pa će ono ih tamo. To sam prodao puno komada, jako dobro, kvalitetno. Taj 1000 metalni sat ima ulje unutra. To isto, na ovo isto. Da, da, sve isto. Standard. Koji? To nije to, to ti je, to je za mazalicu crijevo, ovo ti je za... Biraj, biraj! Uzmi par, Arpi! Arpi, uzmi par od ženi! 50, top, dat! Od te žene, evo Zora uzela, dobro. Uzela je Zora, par je nudi, žena mi vidi za tebe. Dobro, da vidi koliko ima unutra. Hvala, komšija, hvala. Komad po 50 dinara. Kako deli? Kako deli? 50! 50! 150! 50! Biraj, biraj! Biraj, biraj! Biraj, biraj! 50! Čujem te sa kaj pa što mađu. 50! Evo, djeću, ja ću pomoći, djeću. Birat, birat! Ajmo, ovdje, hoteće, samo 50, hoteće, ovdje. Dajte me ga. Biram, ovdje, hoteće, samo 50, hoteće, ovdje. Birat, birat! Možete me sada reći. Nije će mi tebe na pasariju. Šta treba? Imaš 2, 4, 5. Dobro. 5, 25, a ovo može. 25, da. 50, 50, 50, 50!